Sedma godina saradnje između naše dve škole koje su slične po profilima koje školaju, prvenstveno to hemija i zaštita životne sredine. I ono što je značajno, to je neka razmjena iskustva i učenika i nastavnika, da vidimo kako radi jedna škola, kako druga škola, pošto su dosta nastavni planovi i programi dosta slični. Interesantno je pre svega đacima i druženje, ne samo nastava. Uvijek se trudimo da pripremimo neke nove oglede, neke nove časove, neke predavanja, sportske igre, obilazak znamenitosti Pirota, odnosno znamenitosti Sofije, Bugarske, kad mi odemo tamo prezentuju neke njihove znamenitosti. I mislim da je to jako bitno đacima, ostaju drugarstva, prijateljstva, dva grada koje su jako blizu, i tako da negujemo i dalje ovo. Prisustvovali smo kratko času hemije. On negde podrazumeva tu razmenu iskustava, šta ih čeka do kraja dana i sutra. Tako je, do kraja dana ih čeka. Evo sad jedan, nadamo se, interesantan odlomak iz pozorišne predstave, odnosno iz školarijade koje su naši učenici spremali i imali predstavu sinoć. Tako da ćemo im neke odlomke prezentovati iz toga. Imamo jedan čas matematike koji će zajedno držati. Za sutra smo pripremili sportska takmičenja u sportskoj sali. Onda imamo prezentaciju Parka prirode Stara planina, koju ćemo izvesti u saradnji sa Šumskim gazdinstvom. Posetit ćemo radionicu za izradu ćilima Damsko srce, da vide kako se radi pirotski ćilim. I tako, glavno, to bi bilo to za ova dva dana. Dovoljno da ih podstaknete da dođu ponovo i sledeće godine. Naravno. Tako, hvala lepo. Hvala i vama.